A mi ovom temom nastavljamo razgovor i u studiju. Gost jutarnjeg programa, Petar Veličković sa sajta Polo automobili. Gospodin Veličković, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste izdvojili vreme i došli iz Beograda u Novi Sad. Hvala na pozivu. Na ovu temu. Šta su pokazali istraživanje u kretanju cena? Kakva je situacija? Definitivno, prvi podaci pokazuju da je i u prošle godini bilo nekog rasta cena. Koliko će to tačno iznositi, naročito po segmentima, u ovom trenutku nemamo precizne podatke, imat ćemo ih za nekih 7 dana. Ali prvi podaci pokazuju da ne bi trebalo da bude veći skok cena ako bismo ga poredili sa prethodnim godinama, znači očekujem neki jednocifreni podatak. Mislim, to zapravo ne treba ni da nas čudi i u Evropi i na tržištima odakle dominantno uvozimo polovnjake, došlo do rasta cene i novih i polovnih vozila. Imali smo jednu u 2023. godini krajnje nestabilnu situaciju, nove ratne sukobe u mnogim državama, rast inflacije. Autoindustrija, tržište automobila ne može da ostane imune na takve promene, tako da su to neke stvari koje, nažalost, ne mogu da nas iznenade. Svi bismo voljeli da znamo kada će doći do smirivanja cena. Ako se ovako nastavi, pitanje je kada će se to desiti, ali ajde da sačekamo pa ćemo vidjeti. Dobro, kakvo je interesovanje kupaca u pogledu brendova, modela, godišta? Mogu da vam kažem da naši podaci pokazuju da se napravila jedna konstanta, da tako kažem. Znači, ajde da krenemo od pogonskog goriva. I ove godine, odnosno u 2023. godini, dominantno su se kupovali polovni automobili sa dizel motorima. To je 65% svih polovnjaka uvezenih iz uvoza, koji su prvi put registrovani ovde. To je zaista veliki broj i meni lično malo iznenađujuć, pravo da vam kažem, zato što dešavale su se neke promene, poskupeo je dizel, skuplji od benzina, znamo koliko može da bude problematično troškovi održavanja popravki sa dizel motorima. Međutim, očigledno da se mi vodimo svi prosječni vozači u Srbiji time da će taj automobil duže da nam traje, da će manje da troši, da je ekonomičnije, duže staze. Po ovoj logici, boga mi, to sad postoje upitna računica, možda je isplativije samo onim ljudima koji zaista prelaze veliki broj kilometara. Ali to je nešto što se ne menja tokom godina i prosto to je fakat. Isto je kad je reč o brendovima i modelima. Mi smo dominantno okrenuti Volkswagenu kad je reč o polovnjacima. Evo i u 2023. Polo, Passat, Golf. Prva tri mesta, to se ne menja 4-5 godina unazad. Samo što smo napredovali, više nije Golf dvojka, trojka. To su modeli svih generacija, ali smo mi okrenuti tim. Očigledno da je to neki sinonim za pouzdanost, da odgovara našem mentalitetu, našim putevima i tako dalje. Tu su u vrhu prodaje i Opelovi modeli Corsa i Astra. A kad je reč o samim proizvođačima, u Volkswagen tu su Audi, Opel i posle dolaze dva francuska proizvođača, Renault i Peugeot, što je potpuno negde i očekivano jer imaju tu gamu malih gradskih automobila, koji u principu su najinteresantniji. A BMW ništa. Tu je i BMW, prodaju se ti automobili. Znate kako, ljudi bi naravno vozili i premium modele, nove automobile, ali mi moramo da budemo realni i da kažemo otprilike šta je kupovna moć negde našeg stanovništa, zato ti automobili ne mogu da budu na samom vrhu te liste. Pa šta najviše zanima kupce polovnjaka? Naši podaci su pokazali da su to automobili proizvedeni negde između 2007. i 2011. godine. Znači, to su delom automobili one Euro 4 norme do 2009. godine, a delom Euro 5. Zašto je to važno? Pa imali smo najave da će se od 1. januara ove godine zabraniti uvoz, recimo, tih Euro 4 polovnjaka. Još se to nije desilo, ali nema ni naznaka da je država od toga potpuno odustala. Dakle, možemo očekivati u toku ove godine da se desi da se zabrani uvoz Euro 3, Euro 4 standard. Ako bi se to prebacilo na brojke, to je nekih više od 50% svih polovnih automobila koji se uvoze u našu zemlju. Dakle, to će sigurno opet uzdrmati na neki način tržište. Ne očekujemo u nekoj prevelikoj meri, jer ti automobili se godinama uvoze u našu zemlju. Ima ih sigurno na stotine hiljada, tako da će ponuda biti i tekako i dalje velika. Traže se i hibridi. Jeste, to je naročito kod novih automobila. Hibridi su recimo pre par godina činili 15% ukupnog tržišta novih vozila. U 2023. su prešli 23%, što je stvarno respektabilan broj. Naravno, postoje malo i ekonomski razlozi zašto se ljudi odlučuju za takva vozila. Manji su troškovi registracije, recimo. Postoje određene tu pogodnosti, ali činjenica je da se jedan deo naših vozača koji to sebi može da priušti okreće ekološki prihvatljivim automobilima. Mi, recimo, imamo podatak od novih vozila da je skočila i prodaja čisto električnih automobila u 2023.
I dalje je to mali procenat, i automobili su ipak skupi, van domašaja su većine kupaca, ali svake godine njihov broj sve veći i veći. Kad smo kod tržišta novih vozila, stvarno je bitno da kažemo da tu se vide neki znaci oporavka. Taj rast prodaje novih automobila je dvocifren, preko 11%. I imamo situaciju takođe da su u segmentu putničkih vozila zabeležena bolje prodajne rezultati. Jedino gde nije baš postignut taj rezultat jesu laka komercijalna vozila. Ali sve ukupno gledano, tržište novih vozila raste, dok je na tržištu polovnjaka nastavljen taj neki trend, evo, baš smo završili godišnju analizu, nastavljen je taj trend prodaje polovnih automobila. Srećom, on nije toliko veliki, iznosi nekih 2,7%. Što bi moglo da znači neku stabilizaciju u narednom periodu, ali naravno pratit ćemo pa ćemo videti. Skeptici smo kada odemo na plac i tražimo neki polovni automobil. Obično to bude sa automehaničarom ili nekom osobom koja poznaje automobile. A da li ćemo uskoro moći pri kupovini da auto odvezemo do ovlašćenog automehaničara da pogleda servisnu knjigu ili šta god i onda da imamo malo sigurniju sliku o automobilu? To je odlično pitanje i mogu da kažem da mi radimo zaista, sajt Polovni automobili aktivno radi na tome. Ideja je da se poveća transparentnost u celokupnoj trgovini, znači polovnim automobilima, i jedan od načina jeste uđenje u našu regulativu tih posebnih registracionih tablica, takozvane garažne tablice. Šta bi to značilo? Znači, potencijalni kupac dođe na autoplac, većina automobila je neregistrovana. Na placevima to znamo jer i troškovi su i ta registracija traje. Dakle, uz tu garažnu tablicu može da se automobil legalno izveze, da se prijavi MUP-u, da država ima kontrolu, da se zna ko je u tom trenutku upravljao tim automobilom, ali da se odveze kod svog ovlašćenog servisera, da se stavi na dijagnostiku, da se taj automobil proveri na kraju krajeva, da se proba kakav je na komadama, na volanu. Znate, želite da imate osjećaj kako vam automobil, da kažem, leži. Trgovci polovnim automobilima bi takođe imali korist od toga, mogli bi adekvatno da pripreme da takođe i oni legalno izvezu taj automobil uz prijavu sa tom posebnom tablicom, da automobil pripreme, da uklone eventualne nedostatke, da ga na kraju krajeva operu, doteraju za prodaju. I na kraju krajeva država bi imala svoju korist. Uveo bi se red u smislu da se zna koja grupa vozila može da ima garažnu tablicu, kako te tablice, gde sme da se vozi sa tim tablicama, u kojem vremenskom intervalu, plaćala bi se prijava, ti automobili bi bili morali da budu osigurani ukoliko bi učestvovali u saobraćaju. Dakle, svi bi bili na dobitku. Jeste razgovarali malo sa prodavcima? Jesmo, interesovanje postoji. Postoje određeni izazovi koje treba, nije to mala promjena, ali radimo, u kontaktu smo sa državnim institucijama, vidjet ćemo, nadamo se, u toku ove godine da bi mogle da se dese neke promjene na zadovoljstvo svih nas. Jer znate kako, investiranje u automobil, nov ili polovan, je jedna velika investicija, najveća posle kupovine nekretnine, ali tako? Dakle, a i nalo je to ukorenjeno u našem narodu, doživljamo to i kao ritual, kao nešto što je posebno i želimo da se uverimo prosto da je to što smo kupili najbolje moguće za nas, za našu porodicu, najbezbednije. Ovo je jedan od načina da se, kažem, ta transparentnost u trgovinu u polovnim vozilima dodatno unapredi. Onda se ovo pitanje za sam kraj razgovora samo i nameće. Kako skuplje prodati, a jeftinije kupiti? Pitanje od milion dolara. Znate kako, postoje neke određene, ajde neću da kažem, saveti, da ih tako nazovem, kako pripremiti automobil za, naravno, ukloniti se ono što možete da uklonite od fizičkih nedostataka, pritom ne mislim da ih sakrije, jer se to da videti, ali da se malo uloži vremena i energije. Ako smo rekli da je ritual kupovina automobila, treba se malo pripremiti za prodaju. Pa uložiti malo napora u slikanje tog automobila, kako ga opisati, sve njegove prednosti, lepo sročiti oblast. A da bude verodostojni i kada dođe kupac. Tako je, da budu istiniti, ali biti iskren, ali se malo potruditi. Ne budem previše maštoviti. Tako je, znamo da imamo i toga. Što se tiče same kupovine, poželjno je, naravno, gledati neke stvari. Znači, da li je, recimo, stanje interijera vozila u skladu sa onim što piše na kilometar satu. Jer postojete neke stvari, ako je regularan, naravno, ako je broj kilometara manji, a vi vidite po interijeru da je sve raskabano, to može da bude signal
za dodatnu proveru automobila. Ne mora ništa da znači, naravno, ali može da ukazuje, ima još takvih nekih sitnica koje ljudi treba da obrate pažnju i koje mogu da probude, neću ja kažem sumnju, ali dodatnu vrstu opreznosti da bi se proverio taj automobil i da kupite ono što je najbolje za vašu porodicu. Kao jedan od pokazatelja. Da se podigne po haubu, spojevi i tako dalje. Postoje dosta nekih trikova koje mogu da koriste u samom procesu kupovine. Evo, došli ste iz Beograda. Recite nam kakva je situacija na putu od Beograda do Novog Sada? Bogami nije jednostavno od jutros. Snega ima dosta, naročito oko Inđije. Kako sam se približavao Novom Sadu, put je čistiji, ali ako neko kreće sad na put, neka bude malo oprezniji, neka uspori. Da. Jer, da, bilo je onako baš dosta snega. Evo, koliko vidimo sad ovde, i most Slobode i Temeljinski most, eto, to je situacija. Ovde je super kako je na autoputu. Je tako? Da, da. Znači, možda je na autoputu situacija kao tamo na onom nasipu levo. Jeste, otprilike tako. Da, evo, kružni tok u Novom Sadu uvek. Ali verujemo da će uskoro da se raščisti, mislim da neće sneg padati ceo dan, pa ćemo vidjeti. Pa kažu, negde prestanak padavina oko 12, već 1-2 sata polako neće biti maksimalno. U svakom početku, apel da ljudi malo uspore, ima snega na putu, klizavo je. Šta ste rekli, kod Inđije? Kod Inđije, da. Kod Inđije, da. Pa dobro, eto, tu negde nek se obrati pažnje. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Što ste izdvojili vreme i uvek ste rad gost ovde. Hvala kod nas. Hvala. Pogotovo kada dobijemo ove savete zlata vredne. Da dobijemo neke pare, pa onda kupimo automobil, bit će lakše. Ili, ako ništa drugo, popust na sajtu. Dodati popust. Da. Sigurno uz popust. Da. Hvala. Hvala.